I pozdrav svima, vi gledate novi video ovog puta, kao što možete da vidite igramo Fortnite i pišite u komentarima kako ste jer sada dobro. I ljudi, evo kao što možete da vidite, opa evo čest. Ok, uglavnom, ovom se možda previše čuje. Ok. Uglavnom ljudi, oprostite što nije bilo videa jer stvarno nisam mogu snimat i... Ništa, iđemo sad, evo, možda će malo češće izlaziti ovaj Fortnite. Evo sad izaćemo, uzet ćemo ove metke, ajde, uzmaj. Jako. Ništa, idemo sad vani, idemo naš lik. Evo, ajde, idemo vamo vidjeti malo koga. Aha, eno dole lik, idemo, je. Ajde, ajde, kuca. Ajde, sam sakat malo, idemo. Idemo, ajde sad. Tu, ou, brate, koji kill, ako ono može, okej, ono svak, ono bi svak mogu, okej, uzet ćemo, pa, ovaj shotgun, i, neko to je slučaj, nemam pojma, ajmo dole, okej, ajde, ovaj poskočit, evo, eno, idemo vamo, i vidit ćemo, čekaj, no, eno, tamo često, ajde, idemo na njega. Da ima šta tu ima, u tom chestu, možda dođe nešto, opa, ajde, chest, otvor ga, tako, ovo zanimljive stvari, evo prezent, ajde, uzet ćemo prezent, umjesto pampa, i ba, o, level smo 6, ekstra, dobio sam new emote, i ajde, ajde, otvor, sreća pa nijem puno hrta, opa, šta je tu taj snajper sranje, ne znam zašto sam ga uzadio, ajde, ajde nije vezi, nek stoji. Okej, šta je ovo, lampu, niđe vezi, ajde idemo dalje, ajde mali kog. Okej, evo često na stolu i prezent onako kod njega ekstra, njega ću morat uzeti, okej bez toga. Stavi tu, i eto uništio sam čest, ja sam drugi. Okej, hajde, iskopaj se. Opa, med kitovi, a to sam dobio sad iz ovog česta jer sam ga uništio, tu je ekstra. Uzijet ćemo ovaj tactical assault rifle, umjesto pump shotguna, i zapravo vratit ćemo. Vratit ćemo pump shotgun, i uzijet ćemo med kitovi umjesto običnih bandaža. Jedna ćemo iskoristiti, ja neđe, sad onda ne smije tako. A je ovdje, ovo je pušanija voda ovdje. Niđe već opa, puknuo se slučajno. Vama je neko ubijen. Jeno, čuje se da neko pucao. Tako da, ovaj pump shotgun, ništa tu. Neću to ni uzimati. Okej, a new location discovered. Salty Springs, nešto slano, ajde. Zanimljivo. Okej, ajde idemo, idemo da tamo. Možda bude još neko. O, neko puca, neko nas puca. Aha, tu je lik. Opa, ajde, ajde. Ajde. A umri više. Sad ću te skin to, ajde. Ja sam. O, brate, ali sam ga skinuo. Šta je ovo, koji kill, vidite vezi, ajde, da reload nam ovaj pump, jer, stvarno će mi, ok, šta ovo, survival medalja, ostalo je 25 igrača ekstra, i ovdje se još pucaju meseče, koliko sam čuo, ajde, iskopaj, ajde, šta je, ajde, kopaj, kopaj, ajde, gdje je, čekaj, sad me neko, ajde, pucaj na njega, no nije da iđe, ho, ajde, ajde, opa, bato, ali sam ga killuo, okej, imao je super stvari, i, evo tam je još jedan, ajde, umre, umre, došao smo znak, okej, tu, još jedan kill, ajmo brat, šta im radi, ko sad pucao, vidi.
koji. Banana skin. Ja sam pomla. PlayStation. Jovi kontrole, ajde, ajde, umri. Umri tu. Kako sam lipo sad skinuo. Sačekam se. Okej, ovaj sniper će mi dobro poslušati kasnije, vidiš. 100% će mi dobro poslušati. Smudo nisam za dobro, nije za ništa. Ajde, ići. I opet me neko za novicu. Vjerojatno neko od tamo gađa. Ajde, ubiti ga. Ajde, snajper će progađat. Ajde, no gore lik jedan. A jesam smotan, zaboravio sam da ne padaju u meci više u Fortnite. Opa, neko me je dobro pogodio. Ovu. A, tu je vam likuša ova jedna. Ajde, sad ćemo i tam. O, eto te. Lezi dole. Kiju. Zakaštuzi se. Oh my god, zakupio to oši. Ali ono bio dobar headshot. A uff. Zakaštio sam se pa sam jedva igrao, ali jedva sam i nekako. A brat je igrao ovo. Ajde, mogu li joj nešto skinuti? Ne mogu ništa. Sad ćemo vrlo jednostavno uzeti snajper gađati je. Kako? Dok nas nije ubla. Ajde. A brat, šta je? Ajde sad. A kako ovo prođe sad? Ajde sad. Sve kad izađemo. U, neko me kuca. 43 healtha. Jedan. Više. Shit. Daj, brže mi pamet. Aha, eto te. U, moram se brzo healat. 6 healtha mi je ostalo, brate. A, uff. Drži, samo da me neko ne ubije. Molim te, nemoj me ubiti. Nemoj. Hajde, sad. Idemo. O, shit. Ajde. Gađaj ga. Sad ga moram ubiti. Fuck, promašio sam ga. Ne! A kako me je ubio? Kako me je... A, brat. Kako lik snajpa. Ej, me kila, brate. Ništa ljudi, to je bilo to od ove epizode. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, like, subscribe. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!